ostavi bubicu na miru. Ko ti je rekao da će te udariti šamar? Marko je jutros prišao na krevet kad smo se probudili, iznervirao se, onako besan, pošao je ka meni i rekao je ako sazna... Levu ruku je držao na stranici, to sam video. Onako besan, rekao mi ako sazna da sam ja lakirala nokte, da će mi udariti šamar. Mislim, Marko, zašto to? Odakle toliko siljenje samo nad Danitom? Ma nije to, nije to samo, dobroveče tebi, dobroveče gledalcima. Ma nije to siljenje, znači budim se jutro, kakav je to način nokte da lakiraš, nije problem, to se skine. A taj postupak, šta je to, kako je to dječje tigre, to je smiješno. A to je presmiješna priča, kad? Šta možeš samo kad spavaš, ne kapiram šta je to. Mislim, prvo žensko, nikad u životu prstom takav nisam u bilo kao negativnom kontekstu, jer je tako nešto kamo nešto naravno da ne. Joj si se uno u facu. A me iznerviralo me, budim se jutro osnakno da gledam i misli da je to nešto smiješno, da je to nekom interesantno. Ne shvatam da je debil jedan obični. Kako debil ti kuva, svaki dan ti kuva, sprema, ideš sa njom, družite se sa njom, jedete zajedno. Dok smo bili u budžetu normalno, znači ja, Ša, Marko, kuvamo tu svaki dan, a ona tuka prema donu i kada će drugu preko noge. Pa normalno je da skuva ako je s nama u budžet, šta je problem? E, si ti sad manje muškaraca koja je tebi nalakirala nokte i zezala se? Ne, to nema veze sa mnom, ali sam taj postupak i način. Znači, ovako kad se nešto raspravljamo, kad se svađamo, bilo što reci mi što hoćeš, radi kako hoćeš. Ali to lakiranje, to mene to uopšte niti interesantno, niti smiješno, niti duhovito. To je neka njena nemoć očigledna. Šta ti duhovito, da bude smilica zbog cigara, šta? Uopšte nisu zbog cigara. Nek zbog čega? Jedino smilicu od cigara. Evo da ukinemo milici par dana cigare da vidiš da će... Milane, Maja je rekla da je on rekao njoj da je sa Anom zato što kuva sa milicom zato što daje cigare, a sa mnom zato što mu je dosadno. Svakako je, i Marko je danas impulsivno reagovao na to, ok, muškarci to ne vole, kao da ne bude ovako. Mi smo imali... Ona ide po kući, Ničeće da bude sa njim. Šta ima pravo? Nije to sad, ne znam, za lupanje šamara. Ima pravo da piše, evo ja ću pričati, sada ću biti sa Sanjom kad izađe i svako večer ću ovdje kad... Pa stvarno ga progoni, ne da ovdje. To su budalaštine. Imam pravo da kažem. To dok spavara ti rekao, lokne na lakiraciju, ne kapiram šta je pojma. Milane, šta je pojma? Sada ću sedjeti tu do njega, pa se sad malo... Pa Jelena, i ti si bila mlada, pa šta? Pa nikad nisam jurila za muškarca. Izvini, treba dok ona spava, uzme njenu šminku da je šara popaci da lakiram što. Pa bio je jedan. Bajas nisi. Pa nisam se dalje... Što si nakon bio grup prema njoj, jedino prema njoj? To nisi pokazao do sada. Zato što sam smatra samo prema meni loše. Konkretno jutro, sinačali su tebe ovdje. Inače sam kad ustanem, jako, ono... nervozan i tako, ne znam, sam sebe mrazim ujutro kad se probudim, još kad sam vidio to, ajde u početku mi je bilo ono, još uvijek sam bio nekom bunilu, šoku, ono, jer da poslije kad vidim to, to mi je strašno, mislim, presmiješno, prejedno. Ne kapiram samo koja je pojenta toga, što ću da postignem s tim? Šta da postignem s tim? Kada je još pokazao? Pa još jednom je uhvatio tako za facu, dok je spavali, jesu, Marko, uhvatio sam. I sad ćeš da napraviš toga dramu, od sprnjiš da napraviš dramu. Ne, ali, na primjer, Urošti je sa Milicom se nisi ni poljubio, s njom si bio intiman. Kakve to veze ima? Evo pitaj, Milica kaže, kad bilo s njom to uradim, ako ja ti mi za glavu nešto i šale. Ono od toga dramu pravi. Ono od toga pravi dramu, to su budalaštine klasične. Ja ne pravim dramu, ja to nisam... Praviš dramu, sad nemoj da glumiš tu oči pune suza i kao... Nema mi te priče, živote ti. Ma kakvi to je, to su smiješne priče. Mensuru tako nešto uputila i kad sam rekla i kako se to posle nastavilo i napravilo. Ne pričam da li laži ili ne, ali znam da videla sam. Ali kažem da može od toga da napravi, sad to što mu je zalepila tu etiketu da nije prvi put prema njoj takav. Milice, toliko si sad pristrasna. Nisam pristrasna, Milane, ali znam kako je bilo meni prošle godine. Da ti braniš muškarca koji je toliko jutros bio agresivan prema devojci koja mu kuva ovde. Reč uvrede mu nije reka nikada. On je agresivan prema muškarcima. Došlo si ljubomora na nju i što oni nikada ne prekidaju odnos, to je druga priča. Ne, nisam ljubomora, Milane. Mene bi bilo sramota kao žensko da ustaneš da braniš muškarca. Ne, nisam ljubomora, ne braniš muškarca. Koji je uhvatio ovako. Kad je uhvatio tako? Jutros. Jutros je nije uhvatio tako. Milane! Milane! Jutros je stavio ruku samo. Sve da ga nice i pritiska. Dobro, ja sam jutro svidjela nisam. On je stalno u tom pritisku jer ga želi. Druga stvar. Ona niti šalje signale svaki božji dan. Dobro, Milane, ali kažem ja jutros, na primjer, nisam to videla. Videla sam samo kad je se une u facu i kad je se razlo. Završi, molim se, Milane. Milane, loše mi je samo da završim, bitno mi hoću ovo da kažem, iznervirala sam se i zbog drugih stvari zbog svega. Ne brani mi. Okej, da trči za Markom do ovo, da ono, to svi vidimo, da to radi, to nema. Čekaj, Majo.
Čekaj, Majo, to je neminovno. Ali isto tako, i Marko to vidi. Ni Marko nije lud. I sad dođe lak za nokte. Prva stvar, mislim da lak za nokte acetonom možda se skine i da jedna reč izvine. Uvrede, stani Jelena. Mogo je da je vređa, neka je govori što hoće. Uvrede, izgovorena reč. Ali agresiju. Milane, uvrede, izgovorena reč. Posle je kasno za neke ljude koji su ovdje možda oblačeni, da je udaren na njihov ego, na njihov obraz i na ostale stvari. Lak za nokte skineš, dođe devojke, izvinite se to, nećeš ti manje muško da budeš zbog laka za nokte. Ali one stvari... Evo, on je radi... izgoreo, pa jesu, nije se unosio u lice, nije hvatao, rekao da će ošamariti ako bude ona. E, Marko... Da, i prošlo ga je posle 15 minuta. Razumeš? Ali neće da bude manje muško zbog toga. To vi mene kući da vidite. Čekajte da završim, ej, stanite, brate. Natežem se sa celim stolom da bi izgovorila tri rečenice. Čekajte! Stani, Nešo. Oprema. Milane, da mogu da završim samo ovo kratko i to je to. Nervira me sada. Pitalo se. Znači, sada će neko da bude. Za mene... Mene gledaj, pusti njih. Ne mogu, kako? Kako ne mogu kad se dovikuju, stojim tu? Kažem, lak za nokte, u redu, namazani. Su manji muškarci zbog toga. Oni su imali direktne sukobe, gdje ti neko kaže u oči, gdje trebaš da odbraniš sebe, nekog u koga si možda voleo, nekog ko... Znači, sve načine da pokažete stav i mišljenje, sad ćete na njiti da pokažete što izlakirala nokte. Da. Marko, nije to nego šta? Sve je problem. Pre to što ta osoba... Evo sad će ja kažem. A ti misliš da to nije na ideja? Gledaj ovako. Ne, slušaj ovako. Nije na ideja, nije sigurno. Kad razmisliš? A Rita, ne znam što ja smislim. Problem je Marko. Moja ideja, Milane. Problem je, sad će kad bakša. Problem je Marko. Marko, Milane, problem je Marko. Što joj ne kažu mršu pičku materu. Ako neće budu s njom. I nema pipanja, nema gledanja gaća, nema mjerenje sisa. Nema ništa. Svaki dan imaju komunikaciju Marko i Anita. Ali ako vam treba za kuvanje, za ovo, za ono, i ona ide ko utvora. I ona je sad, brate, postala devojka, imala psihozu. Ne zna je li hoće ili neće. Čas je maršnu, čas je Joviću dođe. I ona je šizika. Tiše. Ona naišla, posavjetovala je da tera cirkus. Ona primila ko čvaka, oće odmah. Nije, ona je meni rekla da je nju drugo, da je nju... drug posavjetao pre realitija kakve zadatke da smišljaš šta da radi. Pokući malo prema ispred programa. Da, zato što to bilo već ovdje, pa znaš i sama, svima su lakirali. Da, ali ona je rekla nije bakša kriva, nego nije rekla da se posavjetao. Ona jeste opsjednuta njima, ali oni koji kažu daju jasno do znanja, nego i Marko i ti malo su, imate da gledajte su. Ispalila vas i onda, evo njega, ispalila si mu. Opet ste danas gledali su. Gorice, dođu molim te vam. Jer ispadate siletine. Ok, sačekaj. Zorice, kako u njemu nema ni malo duha? Sećaš šta ste radili na farmama? Koliko je bilo zezanje, šta je to bilo? Moguće da neko ovakve stvari dečije priče, ovo je smešno. Mi smo pravili katastrofu. U kezu šta je bilo kad sam ja bio učestnik? Tako je. Svake godine neko namaže nokte, ništa nije strašno. Napravili su od toga čudo i problem, a to je jedan šalak koja se otkloni za 2-3 minuta. Ti mene, Marko, stvarno iznenađuješ. Prvo, rekla sam ti da nije lepo što si rekao kada te Miljan ono navukao na foru, šta ti je radila devojka, a ti meni ne ličiš na to. Ona je to, Zori se pričala pre toga samo. Drugo, pa nema veze što je ona pričala, Miljane. Pusti to. Treba sutra da očekuje da mi... Prostanite šampona što uči. A što bi ti prostao? Pa što bi to... Zorice, ja vjerujem da sam neiskreno pričao. Ali niko nije reagovao kao ti, ja pričam sada o tebi, ne branim nju. Dečko je dobio uvrede. To je meni sprnja. Ali misli da budeš tako agresivan nije u redu. Mi smo... Namjena mazanja laka, muškarstva će ne mišljenje da su ti... Milane, mišljenje da su ti muškarci geri, zato njima mazano. Piše. Ne, pa mazanje... Ne, namjeno, znači namjeno mazanje žene koje misle da su muškarci geri, ima možno novo. Nije, Mićo, ja ne, nema šta. Pa gde? Ma mazali smo redom, Mićo, svima. Znači, mazali su Marka Smilić, aj sad da pričam s redom. To je tistako na taj način. Oni mi se tako bilo, da, i zato možno to, da. Si nikakva loša namjera nije. Pa, što nisu namazali? Ko je još Marko Marković, ko je treći? Evo, mogu ja da ispričam.
pričam kome sam se mazala. Ti nisi. I to je muškarac. Mazala sam njemu. Peca nije znao. Peca spavao, mislim. Bilavu. Svima. Mazala šaj, Ivan Marije. Samo, evo, samo malo. Milane, što se budite, može do čega? Budu su me zato što to vrijeđe. Što se ja nisam budio, Milane? Zajbala ti je budite, Milane. To je razlog, jedni su se ne budite. Ja sam siguran u svoju mušku. Šta je tvoj muškarac? Naravno da se zezal, okej. Imaju pravo da se redujete i ja bi se u trenutku, a da budeš agresivno. Dobro, Milane, to je trenutak, dajmo ti se zezal. Nema da se izviniš. Kome se izviniš? Nero si da treba, ja ti kažem. Ako to nešto mi, ako nije, evo, mene nije problem, mene nije problem da se izvini, nizbog čega. Pa jeste, da je psuje, kakve ima veze, sad svi se psujete. Ma me nije problem da se izvini, Milane. Ne, nego sad šta, Milane, postali su svi odratni. Kolektivno su se odružili. Samo je bitno da li ima cigara, ja bi vama svima ukinuo cigare. I ne samo to, počeli su da je maltretiraju, ali najstrašnije da je maltretiraju svi ja. Nisam ovde, ali je jadno već više da ovo dete napadaju toliko, za sve. Da ne znam azbuku, da ne znam padeže, da ne znam ovo, da ne znam ono, šta je bre, šta vam je uradila bre? Šta je napadate koji klinac? Je misliš da si pretjerao? Ako si ti razlog, onda osnovite Vila Miro, čekajte. Jesam, to je imao mena tako, jesam. Pametnija. Kažem konkretno. Šta je problem? Ali Milane, s druge strane, znači, nije svima, svim muškarcima koji su bili tu. Jer zna kako bi prošlo. Nego je samo način nekim odrezinim koji je zna ono koje je vagalo ovdje koji mogu. Ne, nego kojima su noge bile lake za, kako se kaže, pristupačno. A što mu je svima da pristupačno? Kome je bilo pristupačno? Što treba tebe ako je glava otkriven da to krećem ujutro, evo? Evo, Sauer nije popizdan. On je rekao da možemo i da ga šminkamo. Zato što su noge pokrivene su bile. Evo, Boža se nije bunio i do pre reklama nije ni skinula. Da, i ruke nije. Pokaži kako je nije. Tako da, Milane, Milane, njemu stoje. Milane, mogu samo... Dok je ta ljuta dole gore, kao će još šiša te djevoke. Pa si, to je upravo... To je još gore. Pa Boža, ja to nisam rekao. Skriveni agresivni. Znači, pogodno tačno u metu. Ja to nisam rekao. Nije, to je rekao Marko Smiljić. Ja to nisam rekao. Ne, Milane, ne. Milane. Ko je rekao? Miljan? Miljan, Miljan. Milane? Izvidi Marko. Samo sekund, što s toga tiče... I Smiljić. Znam da ste... Ja bih rekao, kako bi bilo da tušiš, ali to... Pa to je... A ti znaš da je to... Ovo nije zabranjeno, to jeste. To je bolesna kada. To što si rekao. Da možda budi diskvalifikacija. Pa šta ako tebe ušiša, od mene ušiša neko? Pa neće. Pa kad krene od nečega, neće stati. Pa ne. Ja vam garantujem da će ova izbostati do kraja realitija. Alo, lak za nokte, pa šta vam je, bre? Ja ne smijem sirup da stavim ovde, ne bi bio do mesta su njemu. Milane, samo se... Ovo se opriša se tono za minut, vi vada znate ko ste vi. Samo ću da kažem, još ovdje završim. Što toga tiče, smatram da jesam pretjerao, ali to je jebi ga. Pa fekat i to je to. Jutro, no... Eto, ako zna, izvini, ali jebi ga. Nema potrebe da mi se izvinjava. Dešava se svakom... Ima. Šta je ti nema potrebe? Meni je pokazao samo da ja trebamo skroz da se distanciram od njega. Ovo je popilo leko i danas se samo priča cijel dan. Pokazuje mi je time da trebamo skroz da se sklonim od njega. Naravno. Ja, izvin, rekli se da se aktivira. Sad kad sam... Hoću da kažem, sad samo ti budi što jesi, pusti ti. Brbljaš kob navijena. Skine ti radu tu, bre! Ova mama nije ušte ni malo tako naivna. Spletkari... Tu ne voliš od početka. Ne, a od početka zato što je folirant. Spava na krevetu, juče majnom, cijel dan. Zašto? Kad se onda posvađalo sa Zoricama, Zorice radi. Ljubila se sa... Ljubila se s Bilalom, Juri Maj. Ja ne znam, prvo krpelje, onda kažem kad poraste, bit će Maj. Zato što osjeti da je Maja voli. Onda kažem, da, onda kažem... Ko ti vi? Juče kažem, nećeš nikad biti s Markom, prije će biti s Nicom. I šta će ono dole u našem delu? Šta će ono da spava na majinom krevetu uopšte? Okej, znači nokte, lakiranje, to je sasvim penjina stvar. I zašto ne smeta? Ponovit ću, Mione! Ponovit ću, opet ću da lakiramo. To je momentalna diskvalifikacija. Milane, Milane, to je moj... Milane, to je moj posao. Ovdje ću da lakiram nokte. I da ja pitam tebe. Ja šminkam u potrebi, to znam. Da ja nisam stala jer ovo je verbalna igra. Okej, ja šminkam u potrebi. Samo šminkam pola glava. Čekaj, Marko, sekunde. Ja juče nisam prestala da pričam... Evo, opet mi preti, šminkam pola glava. Evo, šta pritiš? Šminkam da šminkam maskaru, da ja stavim karmin i to. Ovo je sve okej. Eto, to je to. Mione, šta bi bio juče? Ja nisam prestala da mi pričam da neće biti s Markom kad je pretila da će da me gađe da uništi krev. Šta bi bio? Kako ja u 43 godine da uzvratim istom merom devojčici od 19? Jel da je uzvratim istom merom? Jel mogu ja da dobijem reći jednom? Ajde ću, Marita. Ali ne odgovori.
Gospođa dotična, meni non stop spominje dete. Pozvam da nisam trebala da rodim tako rano, da sam trebala počistim to dete, da sam se jebala sa 12 godina. Znači ona mene najdiže udara. Ne pričam da si ti rekao, da je Zorica rekao da sam ja nju rekao da bolesti. Ja to nisam rekao, ona je to tako shvatila. Zamisli, evo Majo! Joj, ja Zorica, rekla, gde je Zorica Marko? Evo je, Majo, dođi. Došla je ispod trema kod Mikija, meni i Maji rekla... Samo mi recite koliko ono ljudi napolje tamo. Mijon je rekao da mi je, Zori, da je Zorica rekao. Ko je ono da desno? Si ne, ja nisam tako. Majo, dođi sam. Maja, ja sam bila priča za Borku. Dođi, molim. Zorice, ne može da bude dvoje napolje. Jel rekla, Mijon je rekao da je Zorica rekao da si... Mijon, dobro, jesu, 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 jesu. Ona znači non stop priča, non stop priča. Zorica nije to rekla, ja sam sedao pored Zorice. Ona je rekao da, kako si ti rekao da je Zorica da je Zorica. Ja to nisam tako rekla. I Maja je tu bila. O, ti ova, si rekla da je... Vidi, Milane, ova žena podivljala, hoće se svađa sa mnom. Ne konstantuje, pa, ma, ne slušam Maja je. Maja bila sve do. Neće uspjeti o svojim namerama. Gledao si Maja bila tu. Ne zanima me šta priča, ja sam odavno. Šta sam ja rekla, ona je za mene davno ispričana priča. Ćao. Milane, pa Maja, ja sam pričala bio live. Milica je njen fan od, kako je rekla, poludela i hoće da pogine za Milicom. Mrzi Anitu i pravi spletke na njihovom nivou. Ne laži. Ostaje dete na miru i zajebavaj ove druge koje može. Ona se poziva tebi na Zoricu da ti reka. Na mene možete se pozivati malo sutra. Na masaži sam bio. I šta mi sad bilo da mi je juče polila krevet i uništila, da ja nisam prestala da joj kažem da neće nikad biti s Markom? Ako budeš nastavila plodit ću. Evo, nećeš nikad biti s Markom. Tvoje mišljenje. Nećeš nikada. A šta ti imaš od toga? Ma, zato što je istina, to Marko mi je rekao. Pa Marko je rekao što šta, pa je uradio drugo. Pa dobro, ali evo, vidiš i sam kako ne podnosi da mu se približi. Ona posle 10 godina realitija misli da je polivanje kažnjivo i navlače ljude na polivanje. Reta. Polivanje je kažnjivo. Ne, nije. Ja se ne mene. Dobro, ja sam pitao sam nije. Udaranje ovim, oni. Matore, matore mi je to rekao. Voditelja, da. Ja ništa nisam rekla, ti to vrlo dobro znaš, sedeo si pored mene. Ovde su navijači, ovde su huškači, ovde su izmišljotine, ovde se sve nešto preti nekim sudovima, nekim... Svi su medijatori, svi su ministri potpisali. A ne mogu svi, moraš da imaš fakultet, moraš da imaš minimum, gluposti, ovaj Marko, ovaj dečko. Da bi imao licencu, moraš da imaš da nikad nisi osuđen, ali nemaš fakultet. Tako da ti ne možeš da budeš medijator. Ovaj dečko ovde, ovaj dečko ovde voze ih sve ko majmune. Ja znam i tvrdim da ni s jednom neće biti, ova se pali, hoće da pobedi, ova odustala, sve na ovo dete navalili, vao sada... Pa on je svakako s Milicom, ima! Rekla je Marku, Marko, ovome Stefanoviću da bi oženio Stanilu. Evo sam Markom i ostavite ovo dete na miru. Ovo je Marko skače na nas, kad ju kažu da neće biti s njom. Ali Marko neće biti ni s njom. A ovo je da hoće da voli. Ajde sad, osim što si medijator, budi i provodadžija. Jelena, ne zajebavaj. Ajde, prepuši kurac, bre. Ja samo kažem šta bi bilo da ja nju uzvratim isto mero, pošto ona tako je agresivna juče bila. To je njihova pesma. Okej. Samo malo. Gde mi je Bilal? Bilal, jel si sigurno da si teo da ispričaš o Bakši ovo da je krala? Da. Samo to.